Dobro jutro, poštovani gledalci, gledate jutarnji program, 0 stepeni, prilično hladno, ukoliko napustite vaše domove, toplije se obucite i maksimalno 8, kažu sinoptičari danas. U narednim minutima imamo gošće u studiju, pričamo o aktivnostima Crvenog krsta u Inđiji, pre svega sekretar Mirela Sedlon, dobro jutro. Dobro jutro i vama. I Branka Smuđa, dobro jutro. Mirela, evo da mi kažete nešto o aktivnostima, šta je onako sada najaktuelnije kada je u pitanju Crveni krst u Inđiji? Pa, Crveni krst u Inđiji je ove godine zaista radio jako puno stvari. Ono što je, ajde, u ovom nekom jesenjem periodu bilo aktuelno, jeste da smo prilično aktivno obeležili mesec solidarnosti koji je trajao od 14. septembra do 17. oktobra i zaista mnogo stvari uradili u okviru toga. Naravno, obeležili smo i mesec starih i Međunarodni dan starih 1. oktobra, što je sve obuhvatilo između ostalog da smo za naše starije sugrađane radili merenje pritiska i šećera 1. oktobra. Prosto, eto, radili smo neku vrstu zdravstvene prevencije u saradnji sa kućnim lečenjem Doma zdravlja Inđija. Radili smo zatim, išli smo u posetu gerontološkom centru u Rumi u okviru Sunčane jeseni života. To smo radili u saradnji sa kulturno-umetničkim društvom Soko iz Inđije. Naravno, njima smo tamo odneli prigodne poklone kojima su korisnici bili vrlo zadovoljni, ali su mnogo zadovoljniji bili prosto time što smo došli, što su naši volonteri došli također i družili se neko vreme sa njima, pa im prosto eto taj jedan dan ulepšali. 17. oktobra na Međunarodni dan borbe protiv gladi delili smo dodatne namirnice u okviru lanč paketa koje inače redovno delimo u okviru narodne kuhinje, koju, eto, mi isporučujemo u vidu lanč paketa u ovoj godini. 18. oktobra smo obeležili Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima. Tom prilikom smo organizovali okrugli sto u saradnji sa Domom zdravlja, odnosno zdravstvenim radnicima i Centrom za socijalni rad. To je inače bila poenta ovog dana po onome kako je to Crveni krst Srbije opredelio da treba da bude. Pa smo eto tim povodom mi zaista organizovali taj okrugli sto i iz tog okruglog stola su prosto proistekli neki zaključci koji su apsolutno potvrdili da je Crveni krst Srbije dobro opredelio temu i da je zaista trebalo biti posvećeno zdravstvenim radnicima, obzirom da oni ne znaju dovoljno o trgovini ljudima, odnosno ne znaju onoliko koliko bi to bilo neophodno da znaju, tako da je zaista potrebno raditi na daljoj njihovoj edukaciji na tu temu. Od oktobra meseca smo krenuli i sa promocijom programa prve pomoći u osnovnim i srednjim školama, što podrazumeva jedno dvočasovno predavanje u svakom odeljenju 6. i 7. razreda osnovnih i 1. razreda srednjih škola. Ovo je način da što veći broj učenika prosto privučemo prvoj pomoći, odnosno da ih zainteresujemo za prvu pomoć kako bismo sa svima njima mogli da odradimo jedan kompletan kurs prve pomoći, odnosno da oni apsolutno budu osposobljeni da ukoliko, ne daj Bože, dođe do toga, bilo kome pruže adekvatnu prvu pomoć, onu za koju smo mi zaduženi. To je ono što je još uvek u toku, što se još uvek realizuje. 11. i 12. novembra smo organizovali edukaciju na temu širenja kulture dobrovoljnog davanja krvi. Edukaciju smo organizovali u Sremskim Karlovcima, pošto je poenta bila da sve te naše nove volontere, a moram da kažem nove, iako su neki i od ranije, prosto nove u smislu nove u toj oblasti, do sada se nisu bavili dobrovoljnim davalaštvom krvi, ali u buduće hoće, bila je poenta dakle da ih izmestimo i da ih prosto odvojimo od njihovih porodica kako bi oni postali jedna celina, kako bi se oni prosto uklopili jedni sa drugima i kako bi u buduće mogli da rade kao tim na širenju kulture dobrovoljnog davanja krvi. I eto, to je otprilike to što smo do sada radili u ovom nekom skorijem periodu. Dobro, lepa aktivnost. Do kraja godine šta nas još očekuje? Da li nešto planirate? Naravno, do kraja godine pripremamo sada 1. decembar, Svetski dan borbe protiv SIDE. Naši mladi volonteri su napisali neku vrstu predstave, a zapravo će to biti javni čas. Javni čas je posvećen upravo učenicima 6. i 7. razreda i proistekao je iz ovog programa promocije prve pomoći, s obzirom da Branka koja je to radila je primetila da prosto učenici 6. i 7. razreda ne znaju ništa o SIDI.
to se prosto u jednom delu prve pomoći pominje, pa smo eto rešili da ih na neki način sa tim upoznamo. Znači, predstavnici opet svih odeljenja šestih i sedmih razreda, svih osnovnih škola sa teritorije naše opštine će prisustvovati tom javnom času. Mi ćemo se potruditi da im pripremimo nekakav edukativni materijal, dakle da oni vide sve to što mi imamo da im prikažemo, da čuju sve što imamo na tu temu i da imaju nekakav materijal koji će im poslužiti da oni mogu svojim vršnjacima prosto da prenesu ta znanja. Nažalost, nismo u prilici da kao nekada radimo edukacije mi u svim školama, ali eto, na ovaj način ćemo bar minimalno uraditi nešto po ovom pitanju. I to je to. To je to. Branka, zašto ste volonter? Živimo u vremenima nebrige, živimo u vremenima ne baš sjajnim i malo je čudno da recimo mlada devojka bude volonter. Pa sve je krenulo naravno slučajno. Kad sam bila druga godina srednje škole, došli su neki mladi ljudi da nas pozovu da dođemo u Crveni krst. Došla sam, ostala sam. Najpre sam se zainteresovala za prvu pomoć, koju radim i dalje, a posle i sve ostalo, što sve ostale aktivnosti koje omladina Crvenog krsta radila. Šta rade volonteri? Ili konkretno šta ste vi do sada radili? Pa radila sam svašta. Radila sam prvu pomoć, radila sam prevenciju HIV-a i AIDS-a. Mirela, pomozi. Radila je, pa prosto, Crveni krst se inače bavi obeležavanjem raznih prigodnih datuma, meseci i slično. Svaka takva aktivnost podrazumeva i učešće mladih volontera. Apsolutno svaka u Crvenom krstu Inđija. Pa ima ih recimo sada 20-ak. Ali se nadamo da će ih biti više posle ove promocije prve pomoći. Mislim, to je jedan od sebičnih ciljeva naše promocije prve pomoći. Sebičnih u smislu, eto, mi želimo i sebi da pomognemo da imamo veći broj mladih volontera. A uslovno rečeno je sebičan, s obzirom da mlade volontere ne želimo da iskoristimo samo da bi oni nešto radili, nego prosto želimo da ih privučemo i da ih naučimo nekim dobrim vrednostima, nekim humanosti naravno iznad svega i prosto nekim drugim stvarima, jer mislim, nije poenta volonterizma samo da oni budu, ajde, uslovno rečeno, besplatna radna snaga. Poenta toga je da između ostalog oni steknu mnoga nova znanja i da prosto ta znanja u buduće primenjuju. Da Branka između ostalog obučena i bavila se trgovinom ljudima, pa je odradila i ovaj okrugli sto koji sam pominjala povodom Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima. I tako, mnogobrojne još edukacije za 12 godina. Branka, šta kažu drugari? Je li mi to malo neobično kada vi kažete pa da ste volonter? Pa sad su se već navikli. Pa oni kažu i mi bi ili jednostavno oni to, vi ste volonter, pa neka ste volonter. Jel može ta priča malo da se proširi? Mislim, lepi je ovaj uspeh 20 ljudi da su volonteri, ali to možda bude i 50 i 100, to bi bilo lepo. Da, naravno. Pa sad, mene trenutno svi znaju po tome, tako da više se niko ne iščuđava, ali bilo je iščuđavanje, naravno, ranije. Otkud što ti to treba, zbog čega? Da, da, da. Mada ima i oni koji su došli sa mnom u Crveni krst, koje sam privukla, tako da ima jednih i drugih. Mirela, hoćemo u seminaru što je bio u Slankama. A ja se izvinjavam, samo ono što sam zaboravila da kažem, što je također jako važno i odnosi se na to što planiramo do kraja godine, jeste i da počnemo da se bavimo ekologijom. To je nešto što do sada nismo radili, pa pošto smo pronašli čoveka koji je zainteresovan da nam bude volonter, a ekolog je po struci, on je izrazio želju da prosto osnujemo nekakvu ekološku sekciju, pa eto, to je nešto što također planiramo, dakle, do kraja godine, da prosto napravimo plan kako ćemo već početkom sledeće godine započeti nekakvu vrstu edukacije na tu temu, odnosno šta ćemo sve raditi po tom pitanju u Inđiji. Da se vratimo na seminar. Da se vratimo na seminar, da. Bio je održan je u Slankamenu. U Sremskim Karlovcima, da. Održali smo seminar, predavač nam je bila jedna divna gospođa, ona se zove Ljubinka Tončev, radila je nekada u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine, sada je žena u penziji, ali je zaista majstor svog zanata, u smislu ne postoji niko na ovome svetu ko vas bolje može motivisati da se bavite dobrovoljnim davalaštvom krvi, odnosno širenjem kulture dobrovoljnog davanja krvi od nje. Bar je to moje lično mišljenje, a vidim da su se sa tim složili i učesnici seminara, s obzirom da evaluacija koja je urađena je
toliko pohvalna o njoj da je zaista ispunila sve ono što smo mi očekivali da će biti. Jesmo humani od prošle godine, recimo u ovoj godini, ili je to u porastu ili ne? Pa ne, trenutno nam je situacija što se tiče dobrovoljnog davanja krvi otprilike kao i prošle godine. E sad, to je ono što je, što ne zavisi od, u potpunosti od nas. S obzirom da Zavod za transfuziju krvi Vojvodine ima nekakav svoj plan i ima nekakve svoje potrebe za krvlju, pa u skladu sa tim, prosto i u dogovoru sa njima, mi pravimo akcije. Znači, ukoliko je njima zaista krv neophodna u nekim većim količinama, onda mi prosto pozivamo više ljudi na akciju. Ne znam, polepimo više plakata, više apelujemo na medijima kako bi akcija bila bolja. Ukoliko se dogodi, a događa se i to u Zavodu za transfuziju u Novom Sadu, da prosto krvi ima, ajde da ne kažem viška, ali ima sasvim dovoljno, a krv ne može neograničeno dugo da stoji, ona može samo 42 dana i nažalost posle toga mora da se baci. Mislim, naravno, niko ne želi da dođe do toga da se krv baci. Onda prosto za takve akcije radimo neku manju prosto propagandu, znači manje ljudi pozivamo na akciju, manje polepimo plakata, manje apelujemo na televiziji, radiju i gde god. Tako da akcije ne mogu da budu uvek najbolje što može, prosto u zavisnosti od toga da li je zavodu potrebno ili nije potrebno, mi se sa njima dogovorimo i onda u skladu sa tim radimo akciju. Tako da smo otprilike na nivou prošle godine, a to je i dalje veoma dobro, s obzirom da smo mi unazad nekoliko godina jedna od najhumanijih sredina, odnosno imamo više od 5% broja prikupljenih jedinica u odnosu na broj stanovnika u opštini. Branka, evo, čuli smo da ste držali predavanja, kako deca reaguju, jel vas nešto pitaju, jesu zainteresovana, nezainteresovana? Sad što se tiče... To je njihova, za njih malo neka i za njih neke i nova tema. Što se tiče ove edukacije, prve pomoći, deca su jako zainteresovane, naišli smo na dobar odziv. Odradili smo negde nešto više od polovine osnovnih škola i jednu srednju. Nadamo se da će do kraja godine biti sve urađeno. Vrlo su zainteresovane, imamo po 15 deca po odeljenju se prijavljuje, tako da i da svi ne ostanu zainteresovani, makar pola da ostane, bit će super. Ili imaju neka pitanja, ili vas pitaju, ili su malo, ili pa nisu oni još uvek upoznati sa Crvenim krstom i time šta Crveni krst radi. Ovo je sad samo prva pomoć, pa ćemo mi polako u toku kursa da ih upoznajemo sa time šta mi u stvari radimo. Prva pomoć jeste jedna od osnovnih aktivnosti Crvenog krsta, tako da je dobar način da se počne sa Crvenim krstom. Ova malo starija generacija, uključujući mene, bismo nekada imali u školi prvu pomoć, toga sada više. Toga sada više nema. Crveni krst generalno bi najviše voleo kada bi se to ponovo vratilo u škole, iako bi to nama možda smanjilo aktivnosti, pa mi ne bi mogli da budemo tako, jel, lepo da se prezentujemo, ali naprosto mi smatramo, svi iz Crvenog krsta, da je prva pomoć zaista važan segment u životu svakog čoveka i da je zaista bitno da svako zna bar ono osnovno što se tiče prve pomoći, jer prva pomoć zaista nekada znači razliku između života i smrti. Mislim, kada se prosto dogodi da čovek ostane bez svesti i disanja, ne daj Bože, u prvih 5 minuta, ukoliko ne krenete da ga oživljavate, posle toga je otprilike već poprilično kasno, a teško da igde može baš hitna za tako kratko vreme da dođe. Imali smo prvu pomoć, imali smo domaćinstvo, to je tako bilo lepo druženje, da, lepo smo se uvijek družili, toga nažalost više nema, pa sad današnja deca su malo uskraćena, rekao bih, za sve to. Doneli ste mi i zahvalnice, doneli ste mi i nešto zanimljivo, pa samo da mi kažete, plakete su u pitanju dve, je li tako? Tako je, to su dve od tih nekoliko priznanja koje smo dobili povodom dobrovoljnog davalaštva krvi. To su plakete za najhumaniju sredinu. Nekada je to bilo u toj formi davano. Sada je ta vrsta priznanja kao takva ukinuta. Međutim, dobili smo i priznanje koje može sa druge strane da se vidi od Skupštine Vojvodine, koje također predstavlja priznanje za širenje kulture dobrovoljnog davanja krvi, odnosno postignute rezultate u dobrovoljnom davalaštvu krvi. Doneli smo i neke zahvalnice koje se odnose na saradnju sa različitim institucijama. Prosto Crveni krst Inđije je
apsolutno uvek otvoren za saradnju sa apsolutno svima koji su za to zainteresovani. Jedini naš uslov je da se to ne kosi sa misijom Crvenog krsta, a to jedino podrazumeva da nema rata i nema politike, sve ostalo može. Još uvek ste u starim prostorijama, tako tamo i gde ste bili? Tako je, da. Još uvek smo u prostorijama u kojima smo i bili, s tim što su te prostorije, zahvaljujući Crvenom krstu Vojvodine i Crvenom krstu Srbije, renovirane u 2012. godini, tako da sada imamo malo onako, ajde ne kažem kulturnije, ali svakako bolje uslove za rad. Prosto smo se malo drugačije organizovali, pa imamo jednu salu koja služi isključivo kao sala, što prethodno nismo imali, pa smo sve radili baš u kancelarijama, tako da u toj sali sada realizujemo i kurseve prve pomoći, između ostalog i prvu pomoć za vozača, što je također prosto realnost u svim Crvenim krstovima. Realizujemo i eto i taj okrugli sto smo tu realizovali. Prosto to je jedna ovako multifunkcionalna sala koja u sve može da se pretvori. Branka, šta ćemo da poručimo mladim ljudima koji su recimo zainteresovani i želi bi da postanu volonteri? Pa da im poručimo da nam se pridruže, da dođu u prostorije Crvenog krsta. Mi nikoga ne odbijamo, svaki volonter nam je dobrodošao. Da naučimo nešto, da se družimo. Da li volonter iz Pazove može biti član Crvenog krsta u Inđiji? Apsolutno, kao što i neko iz Inđije može da bude volonter Crvenog krsta u Staroj Pazovi, ukoliko to njemu odgovara, ukoliko želi, ukoliko mu je tako zgodnije. Nijedan Crveni krst ne pravi razliku što se tiče toga odakle je neko. Apsolutno su svi dobrodošli. U svakom Crvenom krstu, prosto Crveni krst je organizacija u kojoj je svako dobrodošao. Šta je trenutno potrebno Crvenom krstu? Da li možda krv, da li neka pomoć? Da ukažemo na sve one koji su možda zainteresovani da vam pomognu. Pa Crvenom krstu, mislim, pomoć je uvek potrebna u smislu. Crveni krst je, kažu ljudi, najsiromašnija organizacija. Mi smo ti koji prikupljamo pomoć da bismo je dali drugima. Mi nemamo apsolutno nikakvih sredstava ni načina da nekome pomognemo ukoliko nama neko nešto ne da. Znači, apsolutno su uvek dobrodošli donatori bilo koje vrste, jer uvek ima ljudi u potrebi. Pa sad, da li je to potreba za polovnom garderobom, ili je to potreba za hranom, ili je to potreba za higijenom, ili je to potreba za pažnjom neke vrste, ali u svakom slučaju, dakle, bilo koja vrsta pomoći je Crvenom krstu uvek dobrodošla. Jel se obraćaju vama Đinčani ili vam kažu da im je potrebna pomoć, ili dolaze u vaše prostorije? Dolaze, naravno, u naše prostorije. Ali je povećan broj u odnosu na Jeste, nažalost jeste, ali to je prosto realnost sa kojom mislim da se suočavaju svi Crveni krstovi i mislim da je to u celoj državi tako. Prosto znamo svi kako živimo i znamo da nam je onako prilično teško u ovom periodu, ali eto, mi se trudimo da pomognemo koliko možemo i nadamo se da će ovo što pre proći, pa da ćemo se vratiti nekim normalnim tokovima i nekim normalnim aktivnostima, uslovno rečeno. Svi smo optimisti, pa vidjet ćemo. Da. Jel imate saradnju sa Pazovom, našim Crvenim krstom i ostalim mestima? Pa znate kako, Crveni krstovi sa teritorije čitave Vojvodine imaju uglavnom zajedničke sastanke bar dva puta godišnje i tom prilikom eto razmenjujemo neka iskustva, dogovaramo se o nečemu. Neke posebne saradnje prosto nemamo potrebe da imamo, a iako imamo, onda naravno da, apsolutno smo raspoloženi za bilo šta. Pre nekoliko godina smo imali jako lepu saradnju baš na temu HIV-a, s obzirom da Crveni krst u Staroj Pazovi tada nije imao nikog ko je mogao da radi edukacije na temu HIV-a i SIDA, pa smo eto mi njima pomogli, prosto naši volonteri, Branka također je učestvovala u tome, naši volonteri su išli po svim ovim selima vaše opštine, tako da smo tamo držali edukacije i eto, prosto, eto pomogli na taj način i apsolutno smo voljni uvek da pomognemo na sve moguće i nemoguće načine. Zahvaljujem se što ste bile gošće jutarnjeg programa. Hvala. Pozdravite sve volontere, pozdravite sve članove Crvenog krsta u Inđiji. Hvala. A sada ćemo, poštovani gledalci, pogledati prilog naših kolega. Naime, na zgradi koju koristi mesni odbor Crvenog krsta u Vojki urađena je nova fasada, ali ujedno je urađena i unutrašnjost. Postavljeni su nov krov, urađen sanitarni čvor. Iz opštinskog budžeta je za ove radove izdvojeno 270.000 dinara.